diskutujete, da pitate i da poželimo dobroveče našem sledećem gledalcu koji je sa nama. Halo. Ćao. Dobroveče. Nataša ovde iz Kragujevca. Pozdrav Nataša, izvolite, slušamo vas. Pa nije sve, eto ja malo da vas pozdravim. Ivana Preslatka, Sićao, Janjuše, mahni mi. Da maš, evo maš. Ne vidim te, čekaj, ajde. Evo sekund koji, vidjet ćete ga. Vidjet ćete nas sve troje. Vidite li? Vidim te, super ti. Kad ćeš opet malo kod nas u Kragujevac? Gde u? Kragujevac. U Kragujevac? Pa gospodin, nisam bio 20 godina u Kragujevac. Bio si pre 7, 6. Gde je bio i šta je radio, otkrite nam? Vidim da onako dosta škrto odgovara, 100% nešto je radio što ne treba. Nije, on je uvek super, on uvek radi baš ono što treba. O, lepo, pohvala, boga mi. Kako vi mene branite sam. Ja uvek, veruj mi. Ja sam igrao košarku u Kragujevac. Aha. Jel? A jok, nego sam išao ovako da gledam. Možda si bio na nekom bazenu. Sretu za mlade. Jesam, stvarno, igrao sam košarku kod vas u Kragujevcu. Ma znam, bre, sad se šalim se ja malo sobom. Ništa, ti si super, obožavam tvoj humor, ironiju, sarkazam, sve, sve i sve je to top kod tebe. Nego da mi se javi Maja, deći, Majce. Evo je, Makice, evo je. Dobra je duša. Šta radiš, Majce? Evo. Gleda mene. Dobra je duša. Ništa. A ne, dobra je, vidi, svi je hvale, poznajem dosta devojaka. A kući je povedi, malo, koji dan. Što ti mene sad ode? Pa dobro, on tebe uvek peska i ti njega. A naravno, to je, ali pozitivno. Pa da, naravno, ti si uvek pozitivan, samo što ti ljudi baš ne kapiraju, ali dobro. Kapiraju ga, veruje. Maja ga kapira, sve zna šta kaže, sarkastično, kad je iskren. Tu sam ga najbolje uvek provalila. Vidi ovako, za 6 godina ovo je prvi put da su me uključili u program. Rekla sam da ću da budem dobra i hina i neću ništa da pričam što ne treba, ajde, neću. Recite vi vaše mišljenje samo na način koji dolikuje. Šta god? Pa nije mišljenje, hoću da je pitam nešto. Prosto, to me uvek opkalo. Može? Može, može, naravno, recite. Pa hoću ona da mi kaže može. Rekla je, ona je rekla. Okej. Ti kažeš da ne voliš više Filipa, jel? Da. Pa ja ne mislim tako, ali dobro. Mislite da ga voli? Pa mislim da da. Nije to u stvari ljubav, nego to je neki njen bes, to je nešto u njoj, ono. Da. Ne znam, ja to tako vidim, ali dobro, nema veze. Pa evo vidim da demantuje to, ništa. Ne, pa što pričaš ti? Opušteno, u pravu ste, gospođi, ja to mislim. Janjuš, ko će da se jebe, Janjuš, ti ja smo raskinuli pre 2-3 godine ako si zaboravio. A što se Filipa tiče, ne, ja sam ga volela, stvarno ne mogu da kažem da nisam, ali prošlo me, to zgadio mi se posle svih onih ružnih reči koje mi izgovaraju šta mi je uradio, naravno ja sam njemu. Mislim da je to samo jedna bila toksična veza, odnos, bolest. I da to nigde ne može da... A njegova svaka veza je toksična, dobro. On je takav model. Da, ali mislim da to nikako ne može da izađe na dobro i naravno da nemam uopšte više ni gram emocije prema njemu. Hoću ti kažem samo jednu stvar. Okej si, devojka, mislim. Moje prijateljice te znaju i kažu da si dobar drugar i sve to. Moraš da radiš na sebi. To što izgledaš kao lutka nije dovoljno. Znači, nije dovoljno. Veruj mi. Sad si mlada. Mnogo si mlada. Ali za 10 godina, ako ne radiš na sebi, taj tvoj izgled neće ti značiti ništa. U kom smislu mislite da radim na sebi? Pa moraš da radiš na sebi, vidi, toliko si love uložila u sebi. Možda je mislila da uradiš guzu. Nisam te čula. Janjuš dobacuje nešto. Moraš da radiš na sebi tipa malo edukacije, malo nekih kurseva, malo putovanja, malo da provodiš vreme sa malo kvalitetnim ljudima, prosto je. Pa. Mala je prilika. Dobro, upravo ste za neke stvari, okej? Pa možeš da nadogradiš sebe, pošto može sve da se nadogradi fizički, može da se nadogradi ovako. Znači, nisi ti glupo uopšte. Dobro, sad se druži s Anjom i Cveletom. Pozdrav za Anjicu moju. Anjica je mnogo dobra, devojka. Olgica, Anja Cvele, kako zove ova... Tijana. Tijana iPhone. Dobro. Slađi sa Zlatibora. Moja Jelena Golubović. Jelena Golubović. Majko, mila. To su moji prijatelji, ja njih mnogo volim.
Ne je problem uopšte. Ja znam da ti voliš svoje prijatelje, ali trebaš prvo sebe dovoljiti. Dobro je i normalna, gospodje, svaki se druži. Ja njuže. Dobro je, uopšte došla. Dobro je, znala će treba emisiju da održimo. Jeli, Majo, ćeš da mi daš recept za ćevape? Spominjajte neke ćevapi. A ćevape ne znam, stvarno, verujte mi, ne sećam se više. Vrćala dolje u... Dobila sam od jutros... Dobila sam od jutros... Dobila sam od puta. Kako pravi ćevape? Kako jeste čuli da dobro pravi? Izvini. Od jutros imam amneziju što se tiče tih stvari u svakom smislu. Sad je će pređe na kobasice. Daći Jaško recept za kiflice. Pa ja bih rekao pre za rol viršle. Ćevapčiće ne radi više. Ko što voli nek izvoli. Gospodje, ne radi više na ćevapčićima. O dobro, onda ajmo Karađorđevu. Ivana. Pa, punjenu. Šalim se, ne, stvarno. A naravno, gospodinu. Da ne budem ona baka od malo pre. Nebitno je da vas sve puno pozdravim. Hvala. Moram da pozdravim sve moje ove noćne drugarice koje su budne zajedno sa mnom i sad sve ovo slušaju. Bile su znatiželjne šta ću da kažem. I evo, puno ih pozdravljam i sve vas puno pozdravljam. I Maju radi na sebi pa se vidimo u Kragujevcu. Može, dogovoreno. Hvala, veliki pozdrav. Važi, vidjet ćemo se. Ćao, Janjuše. Ćao, Zlato. Ćao. Janjuše, se istuširaj malo. Mnogo mi poruka stiže. Apropo bazena, pitaju da li bi vodio Maju i da li bi je vodio u kupaćem koju ona voli da nosi. Pa naravno, sad da, mi smo sad drugari i... I nema što da ti smeta više. Da, uopšte mi ne bi smetalo nikakav kupaći koji bi ona sad trenutno nosila. Ona ima stvarno veliku kolekciju dobrih ti, da kažemo, kvalitetnih. Ne bi mi smetalo, eto, neka ponese koji god ujutru. Znači idete ujutru? Pa ovu višnjičku banju. Šali se, Janjuš, pomisli će neko stvarno. Okej. Ja sam umorna sa puta. Sad se naljutio. Pa i ja sam isto sa puta, pa šta? Dva put možemo se okupati. Ne treći cirku. Kažu da se okupate dva puta. Ono sve pogrešno sva. Ono sve, kod da sam ja rekao, ne daj Bože. Kažu što je u glavi. Ja njuš, ja te odlično poznajem. Dobro. Pa da su... Možete bolje? Moli Janjuš da se šalimo, ali ne, stvarno. Ljudi dožive onda pogrešno što protumač uhvati se za reč, a Janjuš je takav, on voli da se šali. I to je to. Okej. Dobro. Idemo, tačnije, vraćamo se, ne idemo nigde, ovde stojimo, ali idemo u neki vremeplov, mogu tako da ga nazovem, vremenski, vraćamo se u jedan moment koji je bio šokantan, Maji, verujem, i najviše. I mogu da kažem da se od tog momenta dosta toga izmenilo, ali nekako nedovoljno da bi Maju odvojilo od tadašnjeg momka. Bilal se vratio u zadrugu i sva ta dešavanja. Idemo da pogledamo kako su izgledali.